Mi se ovog jutra nalazimo ispred Automoto Saveza Srbije, odakle ćemo dobiti sve najsvežije informacije, naravno vezano za to kakav nas dan danas očekuje kada su u pitanju putevi u Srbiji. Za Happy televiziju ovog jutra govori gospodin Jovica Mitić, izvinjavam se svaki put. Prvo, dobro jutro vama, dobro jutro svim vašim gledalcima. Evo, možemo reći da je jedno baš lepo jutro za putovanje, vremenske prilike stvarno onako baš povoljne, nema magle, vidljivosti dobra, a kiše takođe nema, kolovozi suvi, saobraćaj van gradova onako umerenijih intenziteta i verujemo da će sigurno ovo lepo vreme uticati da se saobraćaj pojača na onim putevima koji vode ka izletištima i omiljenim, da kažem, šetalištima naših građana, što će iskoristiti, da kažem, ove povoljne vremenske prilike za sve one koji se ipak odluče da putuju van svog grada. Verujemo da neće imati nekih posebnih poteškoća, s obzirom da, kažem, prohodnost je dobra, nema, prema informacijama koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije, nema nigde nekih vanrednih zastoja i prekida u saobraćaju, saobraćaj onako umerenog do slabijeg intenziteta, tako da moraju ipak vozači kada je ovako vreme da obrate pažnju na i druge učesnike u saobraćaju, možda na bicikliste, motocikliste, pešake, jer ih je sada prisutno na svim, da kažem, putnim pravcima, kako unutar gradova, tako i van naseljenih mesta. Neka obrate pažnju na deonicama gde ima radova, jer se nalazimo baš u građevinskoj sezoni, gde ima tih izmena u režimu odvijanja saobraćaja, a posebno treba pripaziti na obilaznici oko Beograda, na autoputu između Subotice i Novog Sada, za one koji možda putuju ka Divčibarama, da ih podsjetimo da se i dalje ide obilaznim putem preko Valjeva i Kaone, a za one koji će možda putovati ka Požarevcu, da ih podsjetimo da se radi na naplatnoj stanici Požarevac iz pravca Beograda ka Nišu, a ne mogu da se uključe ka Požarevcu kao i iz Požarevca ka Nišu. Hvala vam puno što ste govorili za našu televiziju i vidimo se sigurno ponovo uskoro. Poštovani gledalci, eto, čuli ste sve što su imali da saopšte iz Automoto Saveza Srbije. Savetujemo povećanu opreznost, naravno, u saobraćaju kao i svakog dana, i obratite pažnju na motocikliste i bicikliste, jer počela je prolećna sezona i to bi bilo to od nas od ovog uključenja. Mi se vidimo vrlo uskoro sa neke nove lokacije. Ostanite uz kanal televizije Happy.